ćemo igrati Clash of Clans. Znači sigurno znate da je ovo novi serijal mog kanala. No, sigurno znate Clash of Clans zato što je dosta ljudi postavljeno. Bolje namesti. I ovo za 18 nešto. Ovo za 7 minuta ček. Za tebe brže. Smo. Su. Znači ja se zadam što je prošlo. Nemam. Cold storage. A da, htio sam odredice. Mislim stvarno. Ništa, onda to ćemo, ovako ćemo. Trebam biti level 3, ali sam sigurno to level. Ja hoću to gledam zato što mislim stvarno niko ne treba da mi bude zaštićen. A ja ću ovo trebati sve posle, a vidica ne toliko. Vidica si nas stavljam. Ja razmišljam se.
mislim epizoda će kratko trajati, možda. Ne bih to jedno 10 minuta, ali kako god. Evo vidite tako, to mi vidim. Ove. Sada sve naše. Daj! Ovi će prvo ovo i moguće da se... Mislim da će uspjeti. Trebaju. Samo da ga dosta oštete ovo. To! Da mi je uspjeli smo i ovo. I sad nam... A da. Mislim da mogu se... Da. Sad sam malo medio face game, izvinite. Svoj klan da updateujem. A to! Pomoći.
bilo to što se tiče ove prve epizode. Nadam se da ćemo i dalje nastaviti da igramo Clan. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!